Evo nas sa novim lekcijama, novim znanjima, novom gitarom. Po želji mojih pratilaca da nabavim gitaru koja ima obeležene pragove kako bi bila lakša orijentacija, pa eto i to smo uradili za vas. Pomenuo sam gitara Takamina, imamo i drugu gitaru, na primjer Taylora, klasičnu, koja je sasvim onako pristojna. Cena, onako vidjet ćete sami, nije pristupačna kao ova Takamina, GD30 NAT, ali svakako obe rade određen posao. Danas ću se pozabaviti sa terminom, da kažemo, vezani triler. Ne znam tačno kako bi ga nazvao na gitari, verovatno će me neko od mojih pratilaca ko se možda teorijski bolje razume ispraviti, ali da kažemo vezani triler. Koriste ga harmonikaši jako puno, gitaristi nisam siguran koliko su generalno upoznati sa ovim, ali sam rešio i ovo da podelim sa vama. Pa, da počnemo što bi se reklo. Vezani triler, ja ću svirati ceo ton, pola tona. A krenut ćemo na primjer od E žice, to je najlakše tako. Vezani triler, kako ga ja inače zovem, je ovo. Sviram ga u ovoj formi ceo ton pola tona, može da se svira i pola tona ceo ton, nebitno je, ili ceo ton, ili ton i po pola tona, ali bi onda ovde prstoret iskoristio, ovaj prvi, četvrti, prvi, drugi. Sada ću ga polako ubrzavati da vidite kako on generalno treba da zvuči. Podrazumeva se da sve što vežbate onako kako ja propagiram, a to je isključivo uz metronom, pogotovo ove tehničke vežbe koje su vezane za trilere, da bi vam ton izašao, kako bi to jedan moj drugar rekao, kao ispod čekića. Pa krećemo. Znači, to je neka brzina, da kažemo, ima ga u pesmi, na primjer, Skeleđio na Moravi, koji je izuzetno, onako kako ga ja sviram, komplikovan foršpil, a tu imamo te trilere, sad ću odsvirati sporije. To je taj vezani triler. Triler koji prethodi tome je kontra triler, tako sam ga ja nazvao. Neko me ispravio, ali ću ja ipak, pošto nisam zapamtio kako me ispravio, ostati pri svome, a to je taj kontra triler. Idemo kontra, pa vezani triler. To je. Ima ga i u crvenom koncu. Evo ga. Malo sam ga usporio, možda sam ga malo i pogrešio, ali evo usporeno. Nebitno da li je. Ili, na primjer, u pesmi 16. leta beše, evo usporeno pa ću ubrzati. Evo ga opet. Izuzetno jedan zahtevan triler koji iziskuje, onako da kažemo iskreno, jako puno vežbanja. Znači, ja sam pokazao što je do mene. Ako ima nekih nedoumica, tu sam da vam pomognem. Ukoliko nešto grešim, slobodno ispravite. Svaku kritiku smatram dobronamernom. Svaki komentar je pozitivan, tako da u cilju je da ovaj kanal poboljšamo što je moguće, da, eto,
bude više budućih gitarista koji će se onako malo i ozbiljnije baviti gitarom. Pozdravljam vas puno, moj prijatelj Zlaja i ja, glavni kamerman, tako da se vidimo u narednih nekoliko videa sa nekim novim lekcijama. Pozdrav i vidimo se.